Bila utakmica veoma teška, ekipa Gorice je mnogo dobra ekipa, igraju čvrsto, pogotovo kući, imaju dobrog trenera, ali mi smo odigrali na našem nivou, trudili smo se i uspeli smo da osvojimo 3 boda. Pa naravno fenomenalno, nastavio sam da dajem golove, ali to je manje bitno, bitno je da mi pobeđujemo i da nastavimo tako. Gorica je isto imala svoje prilike, pogotovo tu kad su mi postigli taj prvi pogodak, ona sativa. Tu da je to ušlo pitanje šta bi bilo do kraja utakmice, ali sva srećom nije, po našu sreću. Mislim da je, kako da kažem, taj naš prvi pogodak, da kažem, rešio sve. Tu smo uspeli na vreme da postignemo taj gol i da sačekamo da prevedemo utakmicu kraju. Subotu igramo protiv Kopra, veoma bitna utakmica za nas. Ja se nadam da ćemo i tu osvojiti sva 3 boda. Koper je jedna veoma odlična ekipa, u dobroj su formi. Nisu nešto počeli prvenstvo, ali sad ređe nekoliko pobjeda zaredom i nadam se da ćemo mi osvojiti 3 boda.